Brate, hvala za telefon. Ništa, brate. Aj, vidimo, čujemo. Joj, brate, jedva čekam ovaj izgled, sad idemo sa onim trećim 6, brate. Znaš kako će drama biti na isti. Kakav, brate, izgled, pada će kiša, još će snijeg paziti. Pa šta, ajde, evo sutra Liga šampiona, brate, hoćemo da gledamo zajedno. A brate, umrijet ćemo dosta, možemo umrijeti, sad ti sad Liga šampiona. Sve što god kažemo, ono, daj. Ej, momci, mogli smo na kafu, šta mislimo? Mogli smo, pa riješi ove semce sve, ništa čitao semca. Odemo malo kašica, popijemo kad je umanca. Riješio sve. Pa sutra test matematike imamo, brate, prekosta moramo prezentavati sviske spremati. Moram večeras na poklona i mami jaja kupit, moram za kolač, šta normalno, daj. Aj, častiš te ja, brate. Ajde, kura častiš, šta fali? Evo ja častim, ajde, kakva ba jaja. Ajde. Momci, hoćete u kino da gledamo onaj novi Deadpool? Oj, može. On ima dobre ocjene sve ono. Ali mogu ja, brate, imam trening. A brate, uvijek imaš trening. A šta treniraš? Da mu nisam rekao, zar ne znate, bilijar jedno. Jeba, evo ga Dženoba. Nije Dženo. Laže malo prije vas da ide da uči kući, neće na kafu. Gdje si A to brate, bio? ima sastanak sa Ronaldom, Messijem. Ronaldo i Messi. Ozbiljno. Ja, ba lajko ja Ronaldo sliku na Facebooku kako i se čuo? javio on se. Javio se, šta kaže? A ništa ja vam rekao da imam problema sa sportom, pa hoće da me nauči. Možemo li mi, šta Ja, misliš? svi mi poznao. Brat, sinoć smo cijelu noć pričali, sve dopisiva, sve u redu. I kad sam pitao, hajmo izaći, ono je samo sin ostalo. Evo šta bi ti uradio, hajde. Aha. Šta, ha? Opet mi nisi slušao rano. Jesam. Kako je, sad šta sam ti govorio? Kjeca na Mila. Oj, Buraz, valjam kako sam malo ofarbao frizuru, a šta misliš? Ma iskreno ti kažem, ma i nije nešto. Nije nešto. A nemoj od nas ljubit, nemoj. Kako nije nešto, bola? Ofarbat ću se ponovo, hajde. Pa ubit ću se! Nemoj. Znači, brate, ozbiljno se mislim prijaviti na Zvijezdekanta. Što to? Znači, imam glas božanstva. Da čuješ? Hajde. Slušaj. A ja sam počeo. Momci, može like na sliku. Like na slike, Opet traži, nemam sitno, brate, ništa. Sad čekam se da imam ovdje jedan stav. Eto ga zadnji. Jo, ja ran sad zadnji dao, boga. Šta je 3? Like mi treba, like. Ja mislim da u ruksaku imam. Aj pogledaj živ bio. Evo, ja mislim imam 2. Ajde. Da, jedan. Može i to. Hvala momci, živim. O ljudi, šta mislite, ba koliko će biti čas Barca Arsenal? Ma Barca 3-0, 100%. Barca 3-0. Pa Ban, Arsenal, najbolji klub na svijetu, 5-0 ima da bude za Arsenal. Giroud, hat-trick, Ozil, asistencije 3, ne šta. Jo, brate, za kog ti navijaš? Pa za Real, tamo Ronaldo razvaljuje, ja navijao sam za Real i kad nije Ronaldo bio tamo, Real prije kad si igrao. Pa Real najbolja ekipa, ja i volim, znaš kako. A poštujem to, baš respekt od mene, navijaš dugo. Jo, brate, Real sinoć 3-2 izgubio, a ja ti kriv. Za Barca? Ja. Ja za Barca bilo navijam. Kako neki dan smo... Znaš kad navijam za Barca? Navijam od 98. ja. Ja, ne pa ti... Tad sam imao 12 godina. Odluči se, stani, nemoj odluči se za kako ćeš navijat. A za Barcu navijam, Jorane, od kako znam da se. Ma ja ti navijaš samo ko pobjedi, vješ. Ma da, ne. Šta misliš, mogli smo izaći večeras? Ma ne znam, baš, meni mama ne da izlazim poslije 8 i moram suđe prat večeras. Buraz, što mi nisi donio onu hemijsku, već 3 dana sam ti je posudio, nisi mi donio. Jo, zaboravio sam, boga. Kako možeš zaboraviti, to mi je najdraža hemijska, Vene mi je lično dao na takmičenju u Beogradu i svaku zbirku sam prevježbao sa njom! Šta se ti ljutiš?
Pa šta hem iz kapčila, šta, evo daću ti ja hem, daću ti perc, evo ti ruksak, evo, ajde bježi tomoši. Šta se ljutiš s nama? A s one strane.